Dobro več, dame i gospodo, građani i građanke, seljaci i seljenke. Vi gledate novu epizodu emisije Nešto drugačije. Ja sam Hana Adrović, a večeras imam čast, zaista veliku čast, da ugostim jedno od vaših omiljenih lica sa TV ekrana, ne samo vaših, nego vaših mama i tata, a možda i baka i deka. Budući da gotovo nikada ne daje intervjue, odnosno jako retko daje intervjue, čini mi se da je mišljenja da o pojedincu više govori njegova karijera i opus njegovog rada nego on sam. Pa sad kada bi njegova gotovo 50-godišnja karijera mogla da govori, svašta bi nam rekla, mi ćemo večeras pokušati da saznamo nešto malo više o tome. Gost u studiju Nešto drugačije jeste Slavko Štimac. Slavko, dobroveče. Dobroveče. Ja sam sad u uvodu rekla, gotovo 50 godina glumite, da li sam u pravu? Tako je, sad koliko me pamćenje služi, sad će biti, za recimo mesec dana će biti 50 godina. 50 godina. Da li se sećate, mislim sećate se verovatno, kako je to sve krenulo, uopšte kako ste se obrali u svijetu glume, budući da kao dečak niste pohađali, čini mi se, neke sekcije dramatuške i tako dalje? Ne, ne, ništa od toga, naravno. Pa, tražili su decu za film Vuk Samotnjak. Radnja filma se dešavala u Lici i oni su ljudi iz ekipe. Reditelji i njegovi pomoćnici su tražili autentičnu decu, to jest decu koja su iz Like. Tako su išli po nekim školama iz nekoliko mesta i onda su okupili decu koja su im... Napravili su neki uži izbor i onda su nešto što zovemo danas casting, jel? Gde smo se svi pojavili, to je bilo na Plitvičkim jezerima i eto tako izabrali mene sad. Koliko je dece bilo, to se sećate? Ne mogu se setim u tom užem izboru, ali bilo je jedno 20-ak možda i više, ne. I šta mislite, šta je ono što je vas negde izdvojilo u odnosu na ostalu decu? Ste razmišljali nekad o tome? Vratno jeste. Niko mi nikad nije potpuno objasnio, pokojni Bućo Gluščević, Obra Gluščević, reditelj, nikad nije bio potpuno jasan, ja ga nikad nisam ni pitao zašto baš mene, ali koliko sam od drugih saznao, bio sam prilično komunikativan i kaže sam dobro ispričao neki vic. Šalim se. Jeste ispričali vic? Pa, između ostalog, koliko se sećam, i nešto tako je takođe. Dobro, znači imali ste neku potrebu tu da šarmirate ljude oko sebe? Možda je to bilo presudno u tome da postanete glumac? Može biti, da. I velike oči. To je isto nešto što sam, da, htjela da vas pitam. Delo je nekako, uvek kada komentarišu vašu glumu iz tih dana, jer ipak ste kao dečak jako mali, koliko ste godine imali tada? Da, to je 11 godina. 11 godina, da. Imali ste taj neki star mali izraz lica? Kažu da vam je lice odavalo neku stariju emociju od one koju jedan dečak može da posjeduje. Pripučujem ovako nešto. Stvarno? Pa, ne, da. Ne znam, evo sad, baš pre jedno 3-4 godine sam bio u Kranjskoj Gori na nekom festivalu filmskom. I shvatio sam da je to, kad sam otišao u hotel, shvatio sam da se nalazim na mestu gde sam prvi kadar u životu snimio. To je tromeđa Austrije, Italije i Jugoslavije. I nevjerovatno, i taj prvi kadar mi je ostao u pamćenju, valjda zbog, kažu, ono emocionalno jake uspomene su nam uvek u pamćenju i ostanu do kraja života. I sećam se da mi je reditelj filma rekao, nemoj da mi hodaš kao John Wayne. A John Wayne je, možda mlađe generacije ne znaju, to je legenda američkih western filmova. I hodaj onako kako ti hodaš prirodno. I to je kvrcnulo, to je to. I govoriš kao što bi inače govorio, bitno je da te ljudi veruju. I to je najvažnije od svega, da ta emocija koju daješ, da ne laže, da bude istinita i to je sve. I ja tvrdim, i dan danas tvrdim, da deca, ako im se kaže, ako im se jasno objasni, jer deca se ne igraju pred kamerom, da se razumemo, to je priča za malu decu. Takva stvar ne postoji. Oni glume isto kao što odrasli glume. I ako im se to pravilno objasni i ako im se kaže šta im je zadatak, oni će to da urade kako treba. Znači, treba znati sa decom.
Mm-hmm. I čini mi se da, i onda naravno moja karijera je išla tako da sam posve radio iz nekog razloga čuda neki tajming, jer sam film za filmom radio i televizijsku seriju i radio sam sa velikim glumcima, a to su sve fini ljudi koji te upute, koji ti kažu, koji ti daju neki savjet i sve to pamtiš i jednostavno, ja mislim, bolje škole nema. A da li, koliko vam je bilo teško opet sve te emocije, kažete da morate da se uživite da bi vam drugi verovao, oni koji vas gleda, da biste mogli da prevaziđete tu, da kažemo, barijeru filma ili 2D prostora u 3D prostor. Koliko vam je bilo teško da sve te emocije koje ste morali da odlumite, da ih izrazite, da li to znači da ste morali svaki put da ih osjećate, lično? Pa ne bih baš mogao da tvrdim da je to potpuna identifikacija sa karakterom, ali na neki podsvestan način ti je jasno da si u karakteru tog lika. Ne umem to da objasnim. Drugo, što sam naučio još od malih nogu, da li mi je neko skrenuo pažnju na to, može biti, ali da je jako dobra stvar oslanjati se na intuiciju. U glumi? Da. Ne samo u glumi, nego... U životu? Uopšte u životu, ali u glumi. I čini mi se da je to onda najbolje. Intuitivnost. Jednostavno pustiš stvar da ide i nekim čudom se desi da to bude dobro. Ne nekim čudom, nego ako se ne pravi preveliki napor, ako je to lako, ako se to lako radi. Uh-huh. A recite mi, da li ste svaki put baš uživali u glumi? Pa, pitanje je... pitanje je dobro, pitanje je zanimljivo. Pa ne bih rekao, ne. Da li imate neka loša iskustva koja pamtite? Sa snimanja, ne sa snimanja, da kažemo, dešavanja koje su bila oko vas, nego baš konkretno u vezi sa likom kog ste tumačili? Pa, naravno, kako da vam kažem, to je sad teško objasniti, ali... Recimo, ja nikad u potpunosti nisam zadovoljen onim što sam radio. Mislim da nisam jedini, da većina ljudi, bar što se mojih kolega tiče, ne vole da, ne vole ni da gledaju ono što uradi. Jer kako god okrenemo, mi sebe u životu doživljavamo drugačije nego što to može svaki čovek da testira kad sebe snimi i da čuje svoj glas koji ceo život čuje potpuno drugačije nego što je on u stvari. Nego što on u stvari jeste. Tako i to. Nikad nisam u potpunosti zadovoljen, ali imam dovoljno razuma da shvatam da je to u redu. I da je to dobro urađeno. Ali nikad nisam mislio da je to sjajno. Znači niste nezadovoljni, ali niste baš u potpunosti nezadovoljni. Apsolutno, da. Uh-huh. A koliko je teško bilo odrastanje u tom trenutku, da kažemo, pred malim i velikim ekranima? Jer vi ste to film... za filmom, serija Salaš u malom ritu, zatim i kulta. Yes. To niko nije mogao da promaši na TV-u koji je gledao. Tako je. Pričaju mi, ja tad nisam to pratila. Jeste. Ali koliko je bilo to cijelo odrastanje teško? Pitam vas iz razloga što imamo primjere, recimo, u Hollywoodu, u toj industriji, da deca koja su, odnosno glumci koji su kao deca krenuli da glume, da. Nisu baš najbolje se izborili sa svojim životom u nastavku. Jeste. Dosta možda bude opasna stvar. Opasna stvar. A šta je to što je opasno? Opasno je poremećaj ega. I emocionalna. Deca su, mislim, to su nežna bića koja su emocionalno još neuravnotežena. Strašno je u stvari bitna i porodica koja je uz njih. Neka harmonija u porodici, neka normalnost, što se tiče naročito roditelja direktno, oca i majke, jel? I onda su to, sve su to stvari koje su bitne. Inače, zaista može da bude vrlo, vrlo nezgodno. Da dete dobije pogrešnu sliku o sebi i tako. A što se tiče te popularnosti, to ste u pravu. Bilo je jedan ili dva programa na televiziji i možete misliti, vi nemate, ne možete da kupalite televiziju, ne mogu da vas mimoiđu. Tako da je, to ne može se porediti sa današnjim vremenom, danas kad imate 100 kanala i kad... možete birati šta vam je volja. A šta mislite da je ono što je presudno drugačije, da kažemo, u toj tadašnjoj industriji, filmskoj i uopšte umetničkoj industriji te vrste u kojoj ste vi
učestvovali kao jako mlad dečak u odnosu na, recimo, hollywoodsku industriju, što se tiče dece. Da. Pošto ste imali, čini mi se da sam negde pročitala da ste upoznali, recimo, Jodie Foster, imali ste. Da, da. Imali ste čak iskustva i negde ste razmenjivali iskustva sa decom, da kažemo, glumcima iz ostalih industrija. Pa to je, mislim, ja sam uvek govorio da mi svi isto radimo, ne? Princip je isti, čak su iste kamere i isti oni magnetofoni nagra koji su korišćeni. Što se toga tiče, mnogo je veća produkcija, veće su to industrije i tako dalje. U tome je razlika. Veća otuđenost možda? Pa ne znam što sad... Ne, to je osjetljiv izraz. Da, da, otuđenost. Imamo i mi otuđenost i tekako ne bi ulazio baš potpuno u to, nego razlika možda u tome što je mnogo veći izbor i mnogo su se ozbiljnije bavili svim tim. Ja danas tvrdim da u Americi ni jedan glumac koji ima karijeru da nije ništa manje od fenomenalnog glumca. Jer prosto je nemoguće da bude. Jer je to toliko jaka konkurencija samim tim što je velika industrija, što je velika zemlja u pitanju. Ništa drugo. A u nekom proseku talenti su svima podareni i slično. Ja stvarno ne mislim da postoji neki talentovaniji narod od drugoga. Niti loši, niti bolji. Da, zaista to znam otkad sam mali bio, tvrdim. A koliko vam je bilo teško da nekako postignete to da se družite sa drugom decom onako kako ste možda željeli u tom trenutku? Nekako, deca su normalnija od odraslih ljudi, iskreno. Deca vrlo brzo se prirodno ponašaju. Ako, i potpuno zaborave da si ti neko ko je postao javna ličnost. Čak i devojčice. Kako je to izgledalo? Pa sve to, naravno. Ja sam uvek tvrdio, nekako su normalniji, jel? Prirodniji, čini mi se. Pa pitam vas to, da li su vas više jurile devojčice, uslovno rečeno, nakon što ste krenuli da glumite naspram onog ranijeg? Pa ne mogu baš da se setim da su me jurile devojčice. Pa kako, ne možete baš toga da se setite? Pa ne znam, iskreno, nisam ja toliko obraćao pažnju na to. Niti mislim da je to bilo prisutno. Nisam ja taj tip. Dobri, kako ste odrastali, kako ste baš na toj smo temi, kako ste odrastali i kasnije ste tumačili uloge tinejdžera. Da. Tu su bili neki filmovi koji su se bavili temom tog sazrevanja muškaraca, naročito tog seksualnog sazrevanja. Imamo čuvene scene u filmu Varljivo leto 68. Sa čuvenom Jagodinkom Simonović, onda recimo scena u Ko to tamo peva. I koliko je uopšte bilo prijatno da snimate takve scene? Nešto nisam uživao u snimanju tih scena, to je uvek... Malo čudno. Malo čudno, jeste. Ne znam. Jel smatrate da su te scene bile svrsishodne u tim filmovima konkretno? Pošto one blago i, da kažemo, ismevaju, karikiraju taj ceo pristup. Jeste, to je potpuno drugo. Vrlo često imam... Mi se čini da bez ikakve potrebe se rade te scene, ne vidim koji je razlog. Ali ovde, u mojim slučajima, je to uvek, nikad to nisu bile eksplicitne seksualne scene ili nešto slično tome, tendencije bile da budu duhovite i da u tu svrhu jednog smetenog adolescenta, dečaka koji prvi put upoznaje žene kao žene i njegovo to doživljaj. Tako da je to u tom smislu imalo smisla, zaista. Da, meni delo je da je čak imalo malo smisla u toj nameri da malo opusti sve te primere. Jer čini mi se, evo sad baš ste pomenuli da sve se češće takve scene ubacuju tako bez ikakvog, da kažemo, smisla u scenariju, nego čini se kao da su tu prisutne iz nekih drugih razloga. Da, valjda. Šta mislite o tom trendu? Da se sve više, da kažemo, tih eksplicitnih scena pojavlja u serijama, filmovima i tako dalje. Ja ne znam šta ljudi time hoće da pokažu, valjda, da su slobodni u izražavanju, ne znam kako je to slobodno izražavanje, mislim...
Da li mislite da je čisto komercijalni pristup u pitanju? Možda, možda, ali ima isto tako... Ima, što kažu... Neku ličnu, ne znam. Reditelja ili scenariste, da. Otkud znam. A koje vaše neko... Ajde, kada biste mogli jedno najlepše iskustvo sa snimanje da se setite? Ili imate nešto što biste izvojili? To je teško. Da li je to neka situacija na setu ili recimo nešto što se mimo seta dogodilo, a vezano je za film? Pa ima ih previše da sad prosto neka fina druženja, uvek je toga bilo, kad se završi snimanje pa ti nekako krivo što je gotovo, to postane, ekipa postane. Našto kad sam bio mlađi, kad sam bio baš, još i kad sam bio dečak, strašno teško mi je padalo to kad se završi snimanje. Svi ti članovi ekipe mi bukvalno postanu porodica. To mi je bilo vrlo stresovito, eto. Da, to su snimanje koje uglavnom dugo traju. Recimo, film Underground, koliko ste snimali? Underground je... Jako dugo sniman. Kalendarski tri godine, ali tu i film Život je čudo isto sniman. 10 meseci radnih. Tako nekako je i Underground. To su ekstremne situacije. Prosečan film se snima mjesec i po dana. Ali recimo, Ko to tamo peva je sniman mnogo kraće. Pa nešto 20 i nešto dana i to... I to je... Ja nisam znao do skoro kad... Ne znam ko je to ispričao, Šiki valjda negdje u nekom razgovoru, ja nisam... Sam zaboravio kako je to tako brzo snimljeno, zaista. Ali moram da vas pitam jednu stvar, da li kada, to su ipak antologijski filmovi, svaki od ovih koje sam pomenula, da li dok snimate taj film imate osjećaj, evo ja sad glumim u nečemu što će biti antologijski? Ne, baš naročito. Ne? Ne, zaista, prosto je... Ne, ti imaš osjećaj da se stvari dobro odvijaju, ali baš da će toliko biti odjeknuti... I primljen od ljudi, to je prosto, ne možeš nikad da budeš siguran. Možeš sve sjajno da napraviš i to, ali ne znam, neko je jednom rekao, ali mora još nešto da kane, nešto da se sve sredi i eto, tako to nastane. A da li se sećaš za nekog onako najgoreg iskustva sa snimanja nekog filma? Ja ne znam, sad sam ja neki naopak čovjek, ja prosto nemam neke, ne mogu da prizovem neke neprijatnosti. Bilo je nekih sitnica, ali ako je bilo, zaboravit ću, trudimo se da ne budemo zlopamtila. Da, to je lepa poruka svim našim gledalcima. Kako je došlo do vaše saradnje s Emirom Kusturicom? Ne znam, Emir me je zvao. U stvari, ja sam dobio, baš kad sam radio Ko to tamo peva, jedna naš član ekipe, organizatorka, mi je rekla, jedan moj drugar, kaže, mladi reditelj iz Sarajeva, treba sprema film i hteo bi da te upozna, da vas spojim, on je tu sad u Beogradu i da se vidite. I tu smo se našli u SKC, sećam se, i mi je dao scenarije, popričali malo. To je bilo Sećaš se Dolibel? Da, i to je bilo Sećaš se Dolibel, tako smo se upoznali, nisam ja znao Emira. On je radio pre toga par TV filmova. Nevjeste dolaze, mislim, i Bife Titanic. I eto, rekao je samo da dođeš malo ranije, da malo vidiš, malo da oslušneš ovaj dijalekt. Tako malo. I koja vam je negde omiljena saradnja sa Emirom Kusturicom? Ili možete da izvojite neki film na kome vam je bilo najveće zadovoljstvo da radite sa njim? Pa ja sa Emirom uvek dobro radio, ali posebno mi je ostao Dolibel, zato što smo bili klinci. Koliko ste imali godina tada? Pa ja sam bio u 20. a Emir je u 25. u 26. Da, baš ste mladi bili, da. Da, baš je onako... Baš je bilo... Strašno lepo smo se družili, cela ekipa, baš je... To je jedan od primera, onako... Kako se to kaže... Prijatnog snimanja.
I koliko je trajalo to snimanje, da li si sećaš? Mislim, mjesec i po do... ili 40-50 dana, ne znam tačno, ali onako regularno. Regularno sa svim koliko traje, obično. Da, da. Prosječan film. Sad moram da se osvrnem na film Underground. Kažu da neprolaznost teme koja je obrađena u nekom, da kažemo, umetničkom delu, može da definiše dobru umetnost. I sad, čini mi se nekako kao da, kao društvo, konstantno, svako malo se ponovo nađemo u tom podzemlju Emira Kusturice. Da li mislite da je ovo što nam se trenutno dešava, ovo što prolazimo od prošle godine na ovamo, deo tog istog scenarija? Da li smo trenutno pod zemljom i čekamo da nešto prođe? Pa recimo. Recimo, dobro da asocijacija što je u undergroundu ima ta tema medija. Tako da... Hoćemo da načnemo tu temu. Ne znam, drugi put. Trebala bi nam... Cijela emisija. Cijela emisija, tako da... Ali možete da kažete, evo, šta ste teli time? Zašto vas je to prvo na medije asocijiralo? Ovo što sam ja pitala. Pa mediji su jako važni. Medijski se ljudi, medijima se programiraju. Uglavnom. I šta mislite da je taj program sada, trenutno? Moj? Šta mislite da je taj program trenutno koji se plasira kroz medije? Koje je to programiranje? Pa ne znam, nešto od ranog jutra pa do uveče. Dobro, dosta smo misteriozni ovde, ali dobro, dozvolit ćemo da naši gledalci izvuku neke izvuku zaključke, da. Ali eto, interesantno da vas je moje pitanje asociralo prvo na medije. Da. I sad došli smo do ove serije koja je popularna u poslednje vreme na Radioteleviziji Srbije. Emitovala se serija Crna svadba, da, u kojoj vi tumačite lik Mitra. Dosta ste ljude iznenadili, čini mi se da serija je dosta popularna, ali baš čini mi se da je vaš lik, odnosno lik kojeg tumačite, koji je nekarakterističan negde za vaš opus glumački, i tumačite čoveka koji je zapravo, da kažemo, postao jednom momentu masovni ubica. I tumači se, iako ste vi rekli u razgovoru dok smo se pripremali za ovu emisiju, da ne volite da kažete da je lik negativan ili pozitivan, nego da tu mora da postoji slojevitost. Njega, recimo, tu tumače kao negativca u toj seriji. Da. Zašto ste, kako je došlo do toga da pristanete da glumite takvu jednu ulogu? Pa on je zombi, on je čovek posednut. On je ratnik, poslušni, koji obavlja šta mu se kaže. Vam to bilo izazov da odmumite? Ste zato prihvatili ulogu? Pa bilo mi je zanimljivo, da. Ja zaista nisam slične uloge igrao. Mada sam u isto vreme, što je zanimljivo, igrao jednog negativca i u TV seriji jednoj u Zagrebu, Dalibora Matanića. To znači da možemo da očekujemo da ćete u nastavku karijere igrati bad guys. Da ćemo pređemo. Bad guys. Da. Pa bilo je zanimljivo. Bilo je zanimljivo. I zanimljive su reakcije. Zaista. I mnogi kolege su mi se javljali, dopalo mi se. Tako, baš. A moram da vas pitam, je vam ta tema vlaške magije možda bila interesantna? Jeste zbog toga prihvatili ulogu u seriji? Pa nisam o tome toliko razmišljao, ali bilo je dobro napisano. Čitava serija je nekako dobro napisana i vidi se da je uložen veliki trud, veliki rad. I lepo smo radili. Da. A da li imate neka, da kažemo, ne daj Bože, posredna ili neposredna iskustva sa vlaškom magijom? Jeste li nekad razmišljali o temi? Ne, znam za to, da su ostaci paganizma, da, znam za to, ali nisam bio u bliskom kontaktu s tim, zaista nikad. Da, dobro. Nadamo se da nije mnogo ljudi bilo. Mislim na gledalce ove emisije. I neko pitanje koje, recimo, bi sigurno gledalci postavili, oni koji su pratili pomno tu seriju, da li možemo da očekujemo drugu sezonu, pošto se završila vrlo
onako, neizvesno. Ja koliko sam shvatio da se sprema druga sezona, mene zaista neće biti. Pa prosim, ako ne vaskrsnete u tom, jeste, u da. Toj ovaj, ulozi, da. Da, nije. Dobro, još par pitanja, još jedno pitanje u stvari, pre nego što pređemo na pitanje sa Instagrama, jer smo dozvolili našim gledalcima da vas pitaju nešto. Živjeli ste van Srbije. Zašto ste odlučili da se radite? Pa ja pre svega sam živeo u Njujorku tih 7-8 godina i to je bilo, nisam nikad doživljavao kao da sam otišao, da sam se iselio, nego jednostavno takva je bila situacija. To je privatna stvar baš i onako mi porodično, što kažu. To je bio jedini razlog, a ne da idem da tražim, da ganjam karijeru ili bilo što drugo. A čime ste se tamo bavili? Pa raznim stvarima, ono što čovjek šta mora nešto da se radi. Mislim, više raznih stvari. Jedna od stvari je, i radio sam jedno vreme čak i u biblioteci. Zanimljivo. Da. Znači, znali ste da ćete se vratiti, niste nikada neizvesno otišli, ne znajući, nego ste planirali da se vratite. Da, apsolutno. Ali zanimljivo, eto neke, ne znam kad ste tačno otišli, koje godine? 96. do... Recimo, to je bilo vreme kada je dosta ljudi odlazilo sa idejom da se nikada ne vrati. Da. Vi ste ipak otišli sa idejom da se vratite. Zbog čega? Zbog čega niste, recimo, se poveli za tim trendom koji je tad bio među našim ljudima popularan? Nisam, nije mi to, ne znam kako da kažem, nisam planirao novi život i profesija o kojom se ja bavim jednostavno nije baš za iseljavanje. Sad ćemo da vidimo šta su vas pitali naši gledalci na Instagramu. Evo, mr.purdic, veliki pozdrav za njega, kaže kako je uspio da ostane tako skroman poslije toliko uspjeha? To je pitanje. Ja ne znam, često mi kaže skroman. Ja bi upotrebio izraz, trudim se da budem pristojno. To je, za mene je to pristojno ponašanje. Ja ne volim, nekako ne bih mogao sebi da dopustim da budem nešto važan, jer svako ko misli da je važniji od drugog zaista nije zaslužio da nije ljudski. Dobro, Jovan Babić kaže, pite ga slobodno da li se seća o Moljice u zagradi sela u kojem je snima Salaš Moljice. Tako da ne, apsolutno, da. Pančevo, Starčevo, pa Omoljice, proveo sam mesece tamo. Letni deo TV serije sa vašom Omoljicom. Je snimen u Omoljici. U Omoljici. Da, da. Veliki pozdrav za Omoljicu. Zatim, doktor Jaredić, 75, pita kada ste posljednji put gledali specijalno vaspitanje? To je možda interesantno pitanje. Gledate filmove u kojima ste glumili ili imate tu naviku? Retko kad, zaista. Kad natrčim malo, pogledam po neku scenu, ali specijalno pitanje, ne sjećam se. Možda sam leteo na televiziji u pola filma ili tako, pre neku godinu. Ne znam, zaista. A kako se osjećate, izvinjam se, kada gledate svoje filmove, odnosno filmove u kojima glumite? Ili imate odnos prema tom liku, to sam ja, ili kako tumačite uopšte? Jasno, ne razmišljam na takav način. Poznata mi je situacija, ali je zanimljivo nekad videti kako si izgledao kad si bio mali. Da, to je uvijek zanimljivo. Kondo Thailand Pattaya kaže, da li može da podeli neku anegdotu sa snimanja filma Varljivo leto 68? Znam da je bilo davno, pozdrav. Ne mogu trenutno da se setim, ali je bilo zabavno, moram da priznam. Da, sigurno. Kako je to ta saradnja sa Batom Stojkovićem? Odlično, ja sam sa Batom u više filmova igrao i bilo je zanimljivo. Uvek, Bata je Bata, to je, nema dve Bate. Ste li zaista morali da čitate dosta o marksizmu da biste glumili u tom filmu? Nisam. Niste, nije vas zanimao marksizam tada? Pa, ne preterano. Dobro. Sad jedno interesantno pitanje. Đorđe, totalno off topic, Đorđe Radinović Kapralović kaže, kada poslednji put nije mogao da prestane da se smeje? Uf,
Pa verovatno kad sam bio dete. Ne znam, to je divan osjećaj, treba se smijati što više, to je... Ne treba se rugati i smijevati nekoga, ali smijati se kao biti zadovoljan i radostan, to je divno. Kažu da je strašno zdravo i lekovito. Da. Jevanđelje pod sobiju, veliki pozdrav za ovaj profil, kaže, dođe li vam nekada da dignete ruke od svega i uradite ono što je Mitar uradio u crnoj svadbi? Nikad mi ne dođe to. Dobro, složit ćemo se da je to baš ekstremna jedna... Ma naravno, hvala Bogu. Stvar, da. Da. I još jedno pitanje za kraj, i sigurna sam da ste ga čuli, pa barem 1000 puta, ali evo 1000 i prvi put, a reći ću vam i zašto vas to pitam. Milisavljević kaže, da, odnosno Pavle Sava 02, da li svaki dan u svakom pogledu sve više napreduje? Trudim se, odlično. Pitam vas to zato što ste, gledala sam vas u nekoj emisiji skoro na televiziji, pa ste rekli da ste tek spremni da glumite zapravo one uloge za koje mislite da ste rođeni. Naravno. Jel to znači da zaista u svakom pogledu sve više napredujete svako dan? Da, mislim da je najvažnije biti što bolji čovek. U tom smislu napredovati svaki dan. Eto, sjajna poruka za kraj ove emisije. Hvala vam puno. Hvala vama. Što ste bili gost u ovoj emisiji. Vama hvala što ste nas pratili. Nismo pili čaj večeras, ali osvežavamo se ovom vodom. I gledajte nas i naredne nedelje. Budite uz nešto drugačije. Pratite nas na društvenim mrežama, @nstdrgc na Facebooku, Twitteru i Instagramu i ne zaboravite da uživate u životu. Hvala još jednom i laku noć.